Ono što je najbitnije je da ostvaruju svoju ulogu, to je da građani imaju redovno snabdevanje toplom energijom, redovno snabdevanje vodom, vodosnabdevanje, iako je, kao što smo videli, ovo leto bilo i sušno i dosta toplo, je bilo potpuno uredno, da imamo investicije u javnim preduzećima, dakle imamo izgradnju puteva, ulica, zamenu dotrajalih vodovodnih cevi, zamenu azbestnih vodovodnih cevi, izgradnju kanalizacije, kao što se trenutno radi kanalizacija u Berilovcu. Dakle, kroz javna preduzeća u stvari lokalna samouprava diše i snabdevamo ljude komunalnim uslugama. Dakle, nivo komunalnih usluga u Pirotu je značajno bolje od proseka u Srbiji i rad javnih preduzeća u Pirotu je značajno bolje od proseka u Srbiji. To je moja ocena rada javnih preduzeća.